naši, dobrodošli u naš novi video. Pitate se što ćemo danas prezentirati. Evo, ja ću biti kratak i jasan, prepuštam svoje uvodne. Sladove prezentiramo. Zapravo dva sladoleda koje smo kupili u Kauflandu i koje Kaufland puni. Odlaz u svojoj punionici, što ne imam pojma. Evo, jedan je bourbon vanilija, a drugi je Schwarzwald. Evo ga. I sad otvaramo kutiju. Otvaramo u jednu najprije. Da, malo se otopilo ili je stajalo na pa drugu otvaramo. Jer istovremeno oba dva sladoleda probavamo. Hajde. Znači, ovo je bourbon, vanilija i pistacija. Znači, ovako. Ovako ćemo. Tako. Stavljam sebi. Ovo je. To ti je bolje onda da ti što naložim. Krivo sam zagrabila. I ova švarcvaldica, ovako idemo, ko ono u, skoro sam rekla, u apoteci. Da, možda. Brži jezik od pameti, uglavnom, da. Evo ga. Ljudi. Pa nema što pekine, da, a dobro gdje okusa, a sad, znate kako se nam kaže. Papir podnosi sve. Jedno piše, a drugo se radi. Možda su i neki, ne znam, ajmo to tak reći, nalijepili svoje da bi se malo jače promovirali. I koja razlika između leda, sladoleda i ovoga? Hajde, ljube. Pa čekaj, nisam probala još. Jedino da možda u ovim sladoledima su se sakrivene euri. Jaha, jako smiješno. Pa morat ćemo ga pojesti cijelo, pa možda nađemo 50 euri. Pa to je malo nama za more. Ne znam, kad stane autobus na ravnu goru, čekaj, kako se to zove novo sad, po novom meni. Nije ravna gora, nek je... Kupljam, tak nekak. Da. Da snimamo za, ne znam, kavu za van, joj dugo kavu za van sam pio. Boga mi nisam. A šta ti je snogo nego kava za van? Dobro, mislim iznosi snogo. Pa dobro, ali mnogo si... Da, ljudi. Eto, malo zeleno. Ovo mi više izgleda kao kiwi. Pistacija. Bourbon vanilija je pistacija. Evo da vidite. Točno kad jedemo. Kažu 900 ml je sladoled jedan drugi. Nama pravi gurmanima sladoleda. Nije dosta ni tisuća sada. Bale meni. Ja jednog roknem što ste rekli tekst. A znam da svi roknu malo više. A i tako ljube, pokvarit će se idemo na vodu. Da. Pa bolje da, kako se ono kaže, bolje da se... Pa napravi normalnu kuglicu, kako je ispustiš. Pa dobro, napravi ti. Neće da se ja bojim ovog federa, nemoj se ljutiti. Ja sam ko klinac se opekao na takav feder i stvari sa federom ništa da pravi. Ja ti se bojim i onih vrtnih škara. Ha, ha, ha.
Ne, ozbiljno su dobri. Mislim baš ljubite. I šta kažeš, koji ti bolji? Pa čak je... Pa oba dva su mi dobra, nisam... ovoga... Svaki na svoj način, čvrto na svoj način, a... Evo jedan, da. Ne vidite, ćemo re... Pričam cijelo po... ovaj po videa, evo ga. A sad ću mahnuti, dragi dom, da će se odmah na mene i stres. Joj, evo, tu fali jedna kuglića. I ova klasika je možda malo bolja. Dosta da, dosta hladno ću izdržavati. I tako, ljudje, evo, malo manjše gozake. Mi se polako, kad smo ovo odlučili tako prezentirati malo. Vidjet ćete spremanje stvari, to bez toga ništa. Vidjet ćete i zadnju kavu u Zagrebu. Samo kad se ono kaže, kao i za ovih turaka, kad dolazimo, nema, neće imat ko bacit vode iza nas. Tako da, eto ljudi, danas smo se opet malo pržili. Onda zove robote da ove tanjure odnesu u kuhinju. Ajde slasi čarka. Ma to je. Sad si ko moj prijatelj. Sobija. Toko onda. To je jedna kuhac. To je Rudek i konačno da se imrnemo malo iz Zagreba. Dosta mi je ovog Zagreba. Trga. I svega drugog. Tako da... Mi se većinom krećemo po trgu, već mi da je ovo. I da, voljeli bi da imamo neke sponzore. Ne moramo ići na tjedan dana, ja to niti ne tražim, ali bilo bi lijepo. Varim. Pa da je neka knjižara, recimo. Da je knjižara ili neka... Recimo dva dana da nam se omogući, sa jednom noći bili bi zahvalni. Pa čak i 150% da platimo, bilo bi okej. Jer kad gledam malo druge youtubere, malo su ljudi u nekim stvarima bezobrazni, znači što više pretplatnika imate, to ono, no može i cijela obitelj. Ne gleda se u nekim stvarima kome bi bilo možda malo i potrebnije. A ja ću vam reći jednu stvar, znam da će se moja draga naljutit. Među nama više katoličanstvo ne vlada, nego među nama sad vlada lova. I ko ima para, ta ide svugdje. A da je po Bogu,
onda bi se jedan drugi pomagali. Ja nekome pomognem u ome, a on... Ti zaboravljaš koliko je nama ljudi pomoglo? Je. I sad pljuješ po tome s tim što si ne, ti rekao? Ne, ne pljujem. A to su mali ljudi. To su mali ljudi. Ajde pogledaj ti, neće da me opet neko ne hvata na onu budaletinu. Ajde pogledaj nju. Mene samo zanima da li je ona platila koji iznos. Mene samo to zanima. Da li žena kad ide u spin ili negdje, da li ona sve te proizvode plaća? Mene samo to zna, niš drugo. Evo ga. Dragi naši, mi smo... Da, mi smo... Sa prezentacijom našim gotovi. I da, ovi sladolede nisu sponzorske, nismo... Tako je. ...ih... Ali kupili. Ne tražim od Kauflanda, niti ne tražim, eto bili su mali sponzori, dobio sam besplatne škare, kao što sam rekao. I hvala im na tome, zato smo mi vjerni kupci i zato im se sa velikim povjerenjem vraćamo. I kad bi takvih bilo malo više, bilo bi to sjajno. Znate ono kako se kaže, pa čokolada, ali od srca. Pokazao je neku dobru volju ili trud ili nešto, pokazao je, a ovako... Za te škare što je suprot priča, zapravo su bile, nije nešto ovaj kod. Ali tako. Dobro, mogu ste mi reći vratiti te škare na mjesto. Da, znam. Znaš. Evo, ja sam... Ali eto, u ime tvrtke Kaufland, eto. To je to, ljudi moji dragi, mi se vidimo u idućem tako videu. Mi. I to je to, šerajte, lajkajte, komentirajte. I to je to. A do tada, lijep pozdrav.